Gde si ti bio ove godine? U kojoj školi u Londonu? Bio sam u Londonu u Chalfontu. I kako ti je bilo u Chalfontu? Ha, bilo je super. Zbog dobre hrane? Pa, hrana je bila dobra, pa bilo je i društvo dobro tamo. I društvo je bilo dobro? Da. S kim si se upoznao i iz kojih zemalja si stekao nove prijatelje? Iz Angole, iz Meksika, iz Belorusije, iz Rusije, iz Italije i malo drugarije iz Francuske. Sjajno. Šta bi izdvojio? Šta ti se u Londonu najviše svidelo? Pa, u Londonu su mi se najviše svidjeli obilasci. Naprimjer, Tower Bridge, tamo je bilo super. Na London Eye-u, vidi se ceo London sa London Eye-a. Big Ben je baš onako bio lep. A kaže mi, kako je bilo na časovima? Pa, na časovima je bilo baš za moj nivo engleskog. Pa, ja mislim da nas ravnopravno rasporede i sve. I na časovima smo stalno pričali, zezali se. Na kojem jeziku? Na engleskom, naravno. Naravno. Šta ste još radili? Pa, pisali smo po nešto, ponekad smo učili neku novu reč koja ima značenje. Već, na primjer, znamo značenje te reči, znamo kako da izgovorimo te reči, ali, na primjer, učimo neki drugi naziv za tu reč ili tako nešto. Koliko ti imaš godina? Koji si sada razred? Sad ću u šesti. Sada ćeš u šesti. A koliko dugo učiš engleski? Pa, engleski učim već 5-6 godina, da. Sjajno. Jel misliš da si napredovao posle ove dve nedelje na kursu engleskog u Londonu? Pa, jesam. Da li imaš planove za sljedeće leto? Da li bi voleo ponovo da ideš? Da, voleo bih da idem ponovo u London. I ponovo u London? Ponovo u London. Aj bi preporučio svojim drugarima? Jel se isplati otići tamo, jer lepo bude? Isplati se, bilo je odlično. Odlično, upoznao si nekoga iz Srbije? Pa jesam. Kako si se slagao sa ostatkom dece iz grupe sa kojom si putovao? Pa, zezali smo se svako večer, družili smo se, baš je bilo dobro. A profesor koji je bio sa vama? Jel brinuo o vama? Jeste. Hvala ti.